večeras slušate. Miguel de Cervantes sa Vedra, Razgovor pasa. Se čini da naš govor prevazilazi granice prirodne. To je istina, Bergansa. A proizlazi da je čudo još veće utoliko što ne samo da govorimo, nego i raspravljamo. Da. Kao da smo razumni, a u stvari smo bez razuma. Jer je razlika između čoveka i životinje u tome što je čovek razumno biće, a životinja nerazumno. Za života sam često čuo da se govori o našim velikim vrlinama. Neki smatraju da imamo prirodni nagon toliko živ i bistar što pruža nagoveštaje, da malo nedostaje da imamo razum sposoban za razmišljanje. Kako god bilo, mi govorimo. Da. Pa bolje da iskoristimo ovu noć i razgovaramo. Jer ne znamo koliko će ova moć govora trajati. Da. I ne dopuštajmo snu da nas liši tog uživanja koje odavno priželjkuje. Da, kao ja, kao ja. Jer otkad imam snage da glođem kosku, želim i da govorim, da bih saopštio stvari koje su mi se nataložile u pamćenju. Neka tako bude, dragi Bergansa. Pričaj mi ove noći o svom životu i doživljajima od početka pa sve do ovog trenutka. Ako sutra budemo mogli da govorimo, ja ću tebi pričati o svom životu. Jer bolje upotrebiti vreme u pričanju o sopstvenom životu nego u nastojanju da se sazna tuđ. Čini mi se da sam prvi put ugledao svetlost dana u Sevilji, u tamošnjoj klanici. Odatle zaključujem da su moji roditelji pripadali onoj pasmini doga kako su gajili službenici tog bučnog mesta koji se zovu mesarima. Prvi gospodar zvao mi se Nikola Tuponosi. On je učio mene i drugu štenad da napadamo bikove i da ih hvatamo za uši. Ubrzo postadoh majstor u tome. No, ne čudi me, Bergansa. Jer kako smo po prirodi skloni zlu, lako ga i naučimo. Šta da ti kažem, Sipione, o onome što sam video u toj klanici. Svi koji u njoj rade, od najmanjeg do najvećeg, vrlo su labave svesti, bezdušni, krvoločne ptice, grabljivice. Ti mesari istom lakoćom ubiju čoveka kao kravu.
Za najmanju sitnicu. Dok si trepnuo, sjurit će nož u nečiji trbuh, kao da koljubika. Ako ćeš opisivati osobine svojih gospodara i njihove prekršaje na poslu, morat ćemo da zamolimo nebo da nam dozvoli da govorimo godinu dana. Hoću da ti skrenem pažnju na jednu stvar. Neke priče sadrže draž u sebi samim. Neke druge u načinu pripovedanja. Neke su prijatne kad se pričaju i bez uvoda i biranih reči. Dok druge treba odenuti u reči i u izraze lica, pokrete, ruku i menjanje glasa da bi od slabog i bledog nastalo zanimljivo. Učinit ću tako uz sva iskušenja koja imam da govorim. Obuzdaj jezik, jer su u njemu sadržane najveće nevolje u ljudskom životu. Kažem ti dakle da me je gospodar naučio da nosim kotaricu u zubima i da je branim od svakog ko pokuša da mi je otme. Međutim, jednog dana čuo sam da me s prozora zovu po imenu. Bacih pogled i spasih lepu devojku. Priđoh da vidim šta hoće od mene, a ona uze kotaricu koju sam nosio i umjesto nje stavi mi cipelu u usta. To jest u zube. Naravno, mogao sam joj oteti ono što mi je uzela, ali nisam hteo da povredim te čiste bele ruke. Dobro si učinio, jer lepota ima tu povlasticu da joj se uvek ukazuje poštovanje. Tako sam učinio i vratio se svom gospodaru bez kotarice. On je trgnuo jedan od noževa i zavitlao na mene tako da ti nikad ne bi čuo ovu priču da se nisam izmakao. Pojurih koliko su me noge nosili i trčao sam poljema kud me je sudbina htjela povesti. Te noći sam spavao pod vedrim nebom, a sutradan me je sudbina dovela do jednog stada ovaca. Čim sam ga ugledao, pomislio sam da sam u njemu našao spokojstvo, jer mi se učinilo da je prava priroda i dužnost psa da čuva stoku. Jedan pastir naiđe, pogleda mi zube i reče ostalim pastirima da imam sve odlike rasnog psa. Stavi mi na vrat ogrlicu i prozva me Bergansom. Bio sam sit i zadovoljan novim poslom. Uočio sam razlike između postupaka i poslova koje su obavljali moji pastiri i stvari koje su o njima pisale u knjigama. Najveći deo dana prolazio im je u trebljanju vašaka i popravljanju sandala. U onim pastirskim knjigama je sve bilo izmišljeno i napisano za zabavu dokonih. U njima nema ni trunka istine, jer da ima, u mojih pastira bi bilo ostataka onog srećnog života, onih livada i prostranih brda, odjeka frula, lepih vetrova, bistrih potoka. No, dosta, Bergansa. Vrati se na svoju stazu i idi njome. Hvala ti. Jer da me nisi opomenuo, njuška bi mi se toliko raspalila da se ne bih zaustavio sve dok ne bih izgovorio čitavu knjigu. Jednu od onih koje su me dovele u zabludu. Da nastavim. Noću nisam spavao jer su nas vukovi često napadali, a mi smo se morali braniti. Došao bi gazda, pastiri bi izlazili da ga dočekaju s kožom mrtve životinje, krivio je pastire zbog lenjosti i naređivao da se psi kazne, pa su po nama pljuštale batine. Jednog dana, kad sam bio kažnjen bez krivice, odlučih da promenim taktiku, da ne odlazim u traganje daleko od stada, već da ostanem uz njega. Motrio sam i video kako su pastiri zgrabili jednog od najboljih ovnova i zaklali ga, tako da je sutradan delovalo kao da je njegov dželat bio vuk. Zapanio sam se, dragi Sipione, kad sam video da su vukovi bili pastiri i da stoku komadaju isti oni koji treba da je čuvaju. Odmah su obavestili gazdu o šteti koju je učinio vuk. Dali mu kožu i deo mesa dok su oni pojeli najveći deo. Sve to me ispuni čuđenjem i teskobom. Pomislih, ko bi mogao da spreči tu izopačenost? Ko će biti toliko moćan da objasni da napada onaj koji bi trebalo da brani, da stražari spavaju, da poverenje pljačka, a ubijaju oni koji bi trebalo da štite? Dobro si rekao. Više ljudi gine od ruke onih kojima veruje, nego od onih
u koje se podozreva, ali nevolja je u tome što je ljudima nemogućno živjeti na svetu bez poverenja. Nastavi, nastavi! Odlučih da napustim taj posao i vratih se u Sevilju. Tamo počeh da služim nekog vrlo bogatog trgovca. Kako ti je uspjelo da nađeš gospodara? Jer, kako stvari stoje, danas se s velikom mukom dolazi do dobrog gospodara kojem će se služiti. Reći ću ti, reći. Kao što znaš, poniznost je temelj svih vrlina. Njome sam se služio. Seo bih pred vrata i kad bi ulazio neko ko mi se učinio strancem, lajao bih. A kad bi dolazio gazda, spuštene glave i mašući repom, prilazio bih mu i lizao mu cipele. Ako bi me batinom terali, trpeo bih. Na taj način sam ostajao u kući. Na isti način dolazio sam ja do svojih gospodara. Pa mi se čini kao da smo jedan drugom čitali misli. Elem, moj gospodar je bio zadovoljan i naložio je da mi daju porciju hleba i kostiju. Pružao sam toliko znakova oduševljenja da je gospodar naredio da me odvežu i da mi dozvole da noću šetam slobodno. Taj moj gospodar je imao dva sina koji su učili gramatiku, išli su razmetljivo s vaspitačem i momcima koji su im nosili knjige. Da, treba da znaš, Berganza, da je manir seviljskih trgovaca da pokazuju svoj sjaj na svojoj deci. Kako ambicija i bogatstvo žude da se pokažu, njima obasipaju svoju decu i odnose se prema njima kao da su deca nekog princa. Da, to jeste ambicija, ali velikodušna ambicija. Ona koja pokušava da popravi položaj, a da ne nanese štetu drugima. Ambicija se retko može zadovoljiti. Ili ne može nikada, a da drugima ne pričini štetu. Ne, rekli smo da nećemo ogovarati. Ja nikog ne ogovaram. Zaista, Scipione, mnogo treba da zna i da se čuva onaj koji hoće dva časa da ćaska, a da ne dotakne granice ogovaranja. Jer po sebi vidim, mada sam životinja, da na četiri reči koje izgovorim na moj jezik pohrle reči kao komarci na vino, i to sve zlobne i klevetničke. Ne ogovarajmo više. Vrati se na priču koju si prekinuo. Svaki put kad povredim uputstvo koje si mi dao, ugrišću se za jezik, tako da me zaburi i podsjeti na krivicu da je ne ponavljam. Taj lek je takav da ćeš, ako ga upotrebljavaš, ostati bez jezika, a onda ti džaba moć govora. Bar ću sa svoje strane učiniti šta mogu. I tako kažem, jednog dana su sinovi mog gospodara ostavili školsku torbu u dvorištu. Prišao sam starijem i predao mu je u ruke s mnogo uljudnosti, a onda seo i posmatrao učitelja koji je sa katedrom čitao. Ne znam šta je vrlina, jer tako malo razumem, ali odmah mi se svidjelo što vidim brigu, ljubav, svrhu, brižljivost i veštinu kojom su učitelji predavali toj deci. Mogu ti reći da se mojim gospodarima svidjelo što im nosim torbu. Davali su mi da jedem šta hoću. Ukratko, živeo sam studentskim životom bez gladi i šuge. Međutim, stvar je u tome što se toj gospodi učiteljima učinilo da đaci onih pola časa koji imaju između dva predavanja ne koriste za ponavljanje, nego na igru sa mnom. Pa mi se tako lanac ponovo našao oko vrata. Oj, dragi Scipione, da znaš kako je teška patnja zbog prelaska iz srećnog stanja u nesrećno. Kad su beda i nesreća dugotrajne ili se zbog smrti završe, njihova neprekidnost stvori naviku da se one podnesu makako da su surove. Ali kad se iz nesrećnog i nepovoljnog položaja dospe iznenadno u drugčiji, beričetan, srećan, veseo, pa se odatle ubrzo dospe u prvobitni položaj i u ranije muke i nevolje, to je tako okrutan bol da ako on ne okonča život, onda je to samo zato da bi te još više kinio. Nastavi priču, Berganza, kao što treba, a ne da od nje praviš hobotnicu i da joj stalno dodaješ repove.
nastavim. Ne opraštajući se ni od koga, pobegoh kroz jednu rupu u zidu. Pre svitanja stigoh u Marijenu. Tamo su me svi prepoznali, a najviše naklonosti prema meni pokazao je jedan dobošar. I tako odlučih da mu se prilagodim, ako on bude hteo da me vodi u Italiju ili Filandriju. Iako poslovica kaže, ko je budala u Marsilji, budala je i u Kastilji. Mislim da putovanja po drugim zemljama i dodiri s različitim ljudima čine čoveka mudrim. To me podsjetilo na čuvenog Odiseja, kom su pripisali mudrost samo zato što je proputovao mnoge zemlje i bio u dodiru sa različitim ljudima i narodima. Tako da samo mogu da pohvalim tvoju nameru da odeš kud god te povedu. Pa dobošar je tako teo. I da bi uvećao svoju zbirku ludorija, počeo da me uči da igram na zvuke doboša i da izvodim druge gluposti za učenje sasvim tuđe svakom psu, osim mene. Naučio sam da skačem za francuskog kralja, da se propinjem kao napolitanski konj, da se okrećem kao mula koja pokreće mlinski kamen, dao mi je ime razumnog psa. Zbog mene imao velike dobiti, tako da su gramzivost i zavist u sileđijama probudili želju da me ukradu, a ta želja da se hleb zaradi bez ikakva rada ima mnogo poklonika. Nastavi, jer noć prolazi, a ne bih voleo da s izlaskom sunca ostanemo u mraku tišine. Jednog dana smo izvodili tačku u Montilji. Mog gazdu su smestili u bolnicu. Prva tačka kojom je počinjala predstava sastojala se u mojim skokovima kroz obruč rešeta. Posle nekoliko tačaka, kada je gledalište bilo zadivljeno onim što ja znam, dobošar mi je rekao, ponovi, sine sokole, otmenom hitrinom i spretnošću skokove koje si izveo, ali to mora biti u čast čuvenoj veštici koja je ovde živela. Tek što je to rekao, oglasila se glavna bolničarka. Neotesani brbljivče, obmanjivaču i kuru i sine, nema ovde nikakvih veštica. Ako to kažeš za Kamaču, ona je već platila svoje grehe. A ako to kažeš za mene, lakrdijašu, nisam ja u životu bila veštica. Ako me bije glas da jesam, to je zahvaljujući lažnim svedocima i okrutnom zakonu, lakomislenom i loše obaveštenom sudiji. Ceo svet zna kakvim životom ja živim. U kajanju! I to ne zbog vrađbina, već zbog grehova koje sam kao grešnica načinila. I zato podmukli dobošaru izlaziti iz bolnice. Ako nećete, vere mi, izbacit ću vas. Predstava je prekinuta. A mom gospodaru ove reči nisu teško pale, jer je novac već bio kod njega, pa je sutradan u drugoj bolnici izložio sve što nije mogao ovdje. Svet je proklinjao staricu, nazivajući je vešticom, ne samo matorom, nego i brkatom. I pored svega, te noći smo ostali u bolnici. A kad me je stara srela samog u dvorištu, povela me je u svoju sobu, a ja sam je pratio. Jesi li to ti, sine Montijele? O, to si ti. Znaj da ima mnogo stvari da ti kažem o tvom životu i to za tvoje dobro. Čvrsto sam verovala nebu da te moram ponovo sresti pre nego što se moje oči sklope u posljednjem snu. Sine moj, a sada kad sam te videla, neka dođe smrt i odvede me iz ovog mučnog života. Treba da znaš, sine, da je u ovom gradu živela čuvena veštica po imenu Kamača. Ona je ledila oblake kad god je želela da prekriva njima sunčevo lice. Za nju se govorilo da je pretvarala ljude u životinje i da joj jedan crkvenjak služi u obliku magarca. Tvoja majka, sinko,
Zvala se Montiela. I posle Kamače bila je najčuvenija, a ja se zovem Kanjisares. Treba da znaš, sine, pošto vidim da se život koji plovi na lakim krilima vremena okončava. Htela sam da napustim ove poroke čarobnjaštva i samo mi je preostala radoznalost veštice, a to je porok koji se najteže osloboditi. Tvoja majka je isto činila. Mnogih poroka se oslobodila i mnoga dobra dela učinila. Ali najzad umrla je kao veštica od bola, kada je saznala da joj Kamača, njena učiteljica, zavidi što napreduju u veštinama i zna koliko i ona. Kada je tvoja majka bila trudna, sine, i kada je stigao čas porođaja, njena primalja je bila Kamača, koja je u svoje ruke prihvatila ono što je tvoja majka rodila i pokazala joj da je rodila dva kučeta. Čim ih je videla, reče da je u pitanju neka pakost, neko obešenjaštvo. Kamača je otišla i odnela štenad, a ja sam ostala svojom majkom da bih joj pomagala da se oporavi. Došao je kraj Kamačinom životu, a ona je u poslednjem trenutku pozvala tvoju majku i rekla joj da je ona pretvorila njene sinove u pse zbog neke sržbe koju je osjećala prema njoj, ali da se ne smatra kažnjenom, jer će se oni pretvoriti u svoje obličje kad se najmanje nadaju, ali da se to ne može desiti dok oni svojim očima ne vide sledeće. Vratit će se u svoj prvi oblik kad žustrom hitrinom vide da se ruše tašte veličine i dižu smerni poniženi moćnom rukom koja to učini. To reče Kamača tvojoj majci u svoj samrtni čas. A danas popodne, kad sam te videla da izvodiš tolike stvari da te nazivaju razumnim psom, poverovala sam da si ti Montielin sin, pa ti sa najvećim zadovoljstvom saopštavam vesti o događajima o tebi. Meni je teško samo što sam tako blizu svom kraju, da neću imati vremena da vidim tvoj preobražaj. Htela sam, sine, da se udaljim od greha i zbog toga sam načinila mnogo pokušaja. Prihvatila sam se posla bolničarke, lečim siromašne, molim malo i to javno. Ogovaram mnogo, ali tajno. Vidiš, sine Montiele, daću ti savet. Budi dobar u svemu što možeš. Ako već moraš da budeš zao, postaraj se da što manje izgledaš takvim. Sada, sine, nameravam da se namažem mašću i odem na sastanak s gospodarom da ga pitam šta će se s tobom dogoditi. Ona ustade kad je izgovorila ovaj dug govor, pa uze uljanicu i uđe u drugu, manju sobicu. Išao sam za njom, obuzet mnoštvom različitih misli i zadivljen onim što sam čuo i što sam očekivao da vidim. Kanjisares skide odeću i poče da se maže od glave do pete. Reče mi da se ne plašim i da ne prekidam čekanje sve do jutra, jer ću saznati stvari o onome što mi preostaje da prođem dok ne postanem čovek. Dragi Sipione, veliki me je strah obuzeo kad sam se našao zatvoren u teskobnoj prostoriji s tom prilikom ispred sebe. Bila je duža od 7 stopa, sama kost i koža, a koža je bila crna i dlakava. Trbuh joj je visio do pola butina, usne pocrnele, glava raščupana, jednom reči, sva je bila suva i nalik na đavola. Htedoh je ujesti da vidim hoće li doći sebi, ali nisam našao na njoj nijedan deo koji me ne bi ispunio odvratnošću, pa pored svega zgrabih je za petu i izvukoh je u dvorište. Upitak se u sebi,
ko je stvorio tu vešticu tako pametnom i tako zlom? Otkud zna koja zla potiču od nesrećnog sticaja okolnosti, a koja od grešnosti? Kako da Boga tako razume i govori o njemu, a tako đavolski radi? U takvim razmišljanjima je prošla noć i dan je osvanuo, a ja sam sedeo i dalje, posmatrajući njenu ružnu priliku. Ljudi iz bolnice su prilazili i govorili da ta stara kura mora da je veštica. Radoznali su, morali da joj priđu i da je bodu čiodama. Ni to je nije budilo, sve do 7 časova. A kada je postala svesna uboda i toga da sam ja tvorac njene sramote, i tako se ona baci na mene obema rukama. Dragi Sipione, pobegoh iz tog mesta kao da zvona zvone za uzbunu. Tako sam bezglavo trčao da su poverovali da sam kao đavo iščezao. Za 6 časova sam prevalio 12 milja i stigao u jedan voćnjak. Moram ti reći, dragi Sipione, da počinjem da mislim da je sve ovo što smo do sada proživeli samo san. Ali ne propuštajmo zbog toga da uživamo u ovom daru govora koji imamo i u tako velikoj sposobnosti što imamo ljudski razum. Pa neka te ne zamori slušanje moje priče o tome šta se desilo s jednim pesnikom. Vrlo rado te slušam, da bih te obavezao da ti mene slušaš ako nam nebo bude naklonjeno. Kad ti budem pričao o događajima iz svog života. Naime, u voćnjaku sam sreo pesnika, tako udubljenog u misli, da čak ni očima ne bi treptao. Počeh uobičajena umiljavanja da bi ga uverio u svoju krotkost. I pošto je napisao nekoliko stihova, s velikim spokojstvom izvuče koricu hleba i suvog grožđa, pa mi baci deo. Najzad, u velikoj je bedi većina pesnika, ali još veće su moje potrebe, jer sam prinuđen da jedem i ono što on odbacuje. Nisam prestajao da dolazim u voćnjak dok je on pisao stihove. Jednog dana uputio se u grad, a ja sam išao za njim, rešen da mi on bude gospodar. Posle mnogo lutanja, zaustavi smo se u kući upravnika pozorišta. Okupila se čitava družina da čuje dramu mog gospodara. Ali oko polovine prvog čina počeše jedan po jedan da izlaze, sve dok nisu otišli svi, sem mene i upravnika. Drama je bila takva, iako sam ja u poeziji pravi magarac, da mi se učinilo da ju je sastavio sam Satana. Na potpunu propast mog gospodara svi glumci ga zgrabiše, pa da nije bilo upravnika, bacili bi ga uvis sa ponjave. Sve ovo je u meni izazvalo zapanjenost. Pesnik je pokupio svoju dramu i stavio je sebi u nedra, dok je mrmljao, nije dobro bacati bisere svinjama. I s tim rečima ode. A ja zbog zaprepašćenja nisam mogao da ga pratim. I tako ostadoh sa upravnikom, koji me je milovao i obavezao da ostanem s njim, a za manje od 1 mjesec dana postadoh veliki glumac. Stavili su mi neke velike uzde i naučili da na pozornici nasrćem na onoga na koga su oni hteli. S jednom družinom stigoh u ovaj grad, gde sam u jednoj međuigri bio tako povređen da me je gotovo koštalo života. Zasitio sam se tog posla, ne zato što je bio težak, nego zato što sam u njemu video stvari koje zahtevaju ispravljanje i kažnjavanje. A kako sam ja mogao pre da žalim nad njima nego da ih ispravim, odlučih da ih napustim. I tako nađoh utočište u jednom svetilištu, kao što čine oni koji se odriču poroka kada ih više ne mogu upražnjavati. I tu sam video tebe, Sipione, kako jedne noći nosiš fenjer sa dobrim hrišćaninom Maudesom. Razmišljao sam kako si zadovoljan, imaš valjano i posvećeno zanimanje i pun pravedne zavisti, htedoh da pođem tvojim stopama, pa s tom namerom stadoh pred Maudesa, koji me izabrao za tvog druga i poveo u ovu bolnicu.
Ono što mi se u njoj dogodilo nije tako malo da ne bi trebalo vremena da se ispriča. Naročito ono što sam čuo od 4 bolesnika koje je sudbina dovela u ovu bolnicu. Oprosti mi, jer je priča kratka i ne trpi odlaganje. Opraštam ti. Zaključi pripovedanje, jer mi se čini da dan ne može biti daleko. Bili su u 4 kreveta na kraju ove bolnice. U jednom je bio alhemičar, u drugom pesnik, u trećem matematičar, a u četvrtom jedan od onih koje zovu političkim savjetnikom. Gorka je moja sudbina. Pesniče, na šta se žalite? Žalim se na svoju zlu kob. Kako ne bih imao razloga da se jadam? Kad sam proučio ono što Horacije nalaže u svojoj poetici, da delo ne treba objaviti pre nego što protekne 10 godina od vremena kada je napisano. A ja imam jedno nad kojim sam proveo 20 godina. I 12 se pripremao, veliko po sadržini, zadivljujuće i novo po invenciji, dostojanstveno u mestu, zabavno u epizodama, čudesno u podeli, jer početku odgovaraju sredina i kraj. Na način kako se sastavlja uzvišeni, zvučni, herojski spev, prijatan i krepak. I kad uza sve to ne nalazim velikaša kome bih ga posvetio, velikaša, rekoh, velikaša koji bi bio razborit, plemenit i velikodušan. Naš bedni vek i naše izopačeno stoleće. A o čemu se govori u knjizi? Gospodine alhemičaru, radi se o tome šta je propustio da napiše nadbiskup Tirpen o kralju Arturu Engleskom, a sve u herojskom stihu. Delimično u osmercima, delimično u slobodnom stihu, ali s posebnim akcentima, mislima, s posebnim imenicama, bez jednog jedinog glagola. Ej, ja se slabo razumem u poeziju i tako ne bi znao da na pravo mesto postavim nevolju na koju se žali vaša milost, koja čak i da je veća, ne bi mogla da se uporedi s mojom. To jest, kako mi nedostaju instrumenti ili neki velikaš koji bi me podržao i dao rekvizite koje zahteva alhemičarska nauka, te zasad ne obilujem zlatom i bogatstvom većim od Midinog, Krasovog, Krezovog. Da li je vaša milost, gospodine alhemičaru, pokušala da dobije srebro iz drugih metala? Ja ga do sad nisam dobio, ali stvarno znam kako se dobija. A nedostaju mi samo 2 mjeseca da bih došao do kamena mudrosti pomoću kojeg bi se srebro i zlato mogli dobiti iz stene. Vaše milosti su prilično preterale o svojim nedaćama, jer najzad jedan od vas ima knjigu koju nekome treba da posveti, a drugi je u mogućnosti da uskoro dođe do kamena mudrosti, ali šta ja da kažem o svojoj, koja je tako jednostavna da nemam gde da je oslonim. 22 godine ja tako lutam da bih našao čvrstu tačku, ovde dižem ruke od nje, tamo je postavljam. Učini mi se da sam je već našao i da mi ni na koji način ne može umaći. A kad je ispitam, vidim da sam toliko daleko od nje da se zapanjim. Isto mi se događa i sa kvadraturom kruga, jer sam stigao tako blizu konačnom otkriću da ne mogu zamisliti kako ga već nemam u džepu. I tako je moja ruka slična Tantalovoj, koja je blizu voća, a umire od gladi. I voda mu je nadomak ruke, a umire od žeđi. Povremeno pomislim da sam dospeo do same srži istine, a u trenutku se nađem tako daleko od nje da ponovo valjam ono što sam upravo spustio s kamenom svoje muke na leđima kao neki novi Sizif. 4 nezadovoljnika u ovoj bolnici je sirotinja okupila. A prokleti bili pozivi iz službe koji niti zabavljaju, niti pružaju hleba svojim gospodarima. Eto, ja sam, gospodo, politički savjetnik
i njegovom veličanstvu sam u različitim vremenima dao mnoga i raznolika mišljenja, sva u njegovu korist, a ne na štetu kraljevstva. I sad imam sačinjen jedan memorandum u kojem ga molim da mi označi ličnost koju bih saopštio svoje novo mišljenje, koje treba da predstavlja potpuno rešenje njegovih ciljeva. Ali prema onome što mi je zadesilo druge memorandume, shvatam da će i ovaj završiti u korpi za otpadke. A da me vaše milosti ne bi smatrale luckastim, iako će moje mišljenje od ovog trenutka postati javno, hoću da vam kažem. Stvar je u ovome. Kortes bi trebalo da zahteva od svih podanika njegovog veličanstva, koji imaju između 14 i 60 godina, da budu obavezni da jedan dan u mesecu provedu na hlebu i vodi. I da to bude dan koji se izabere i označi, a da se sva sredstva koja bi se utrošila za druga jela, kao što su voće, meso, riba, vino, jaja, povrće, pretvore u novac i daju njegovom veličanstvu, ne zakidajući od toga ni pare, pod zakletvom. Na taj način on bi se za 20 godina rešio svih teškoća i dugova. Jer ako se izračuna, kao što sam ja izračunao, u Španiji sigurno ima više od 3 miliona lica te starosti, ne računajući bolesnike, starije i mlađe, a svako od njih će uštedeti, i to u najmanju ruku, za svaki dan po real i po. I to bi bilo pre od koristi nego na štetu oni koji bi postili, jer nebu bi ugodili, a kralju služili. I taj post bi mogao biti koristan po njihovo zdravlje. Prilozi bi se mogli skupljati po parohijama bez troškova za agente koji uništavaju republiku. I tako sipi one, ostadoh zadivljen onim što sam čuo i video da u bolnicu većinom dolaze da umru oni koji su sličnog raspoloženja. Imaš pravo, Bergansa. Razmisli da li imaš još nešto da kažeš. Sjetio sam se, dragi Sipione, još jednog događaja, kada sam duge noći ušao u kuću jedne vrlo otmene gospođe, a ova je u rukama imala jedno od onih kučića koje zovu umiljenicima, tako malo da ga je mogla sakriti u nedra. Ono, kad me je videlo, iskoči iz ruku svoje gospođe i lajući navali na mene takvom odvažnošću da se nije zaustavilo dok me nije ugrizlo za nogu. Posle toga zaključih da se osmele i obezobraze čak i kukavice i oni koji nemaju srčanosti ukoliko su pod nečijom zaštitom. Dokaz i primer za istinu koju si izložio pružaju nam neke ništarije koje se u senci svojih gospodara usuđuju da budu drski, iako slučajno smrt ili neka druga nesreća obori drvo koje su oslonjeni, odmah se otkriva i ispoljava njihova mala vrednost. Jer doista, njihove vrline nisu veće od onih koje im daju njihovi gospodari i zaštitnici. Vrlina i dobar razum uvek su jedno te isto, obnaženo ili odeveno, usamljeno ili u društvu. Do duše, oni mogu trpeti zbog netačnih ocena sveta, ali ne i u istinskoj stvarnosti onoga što zaslužuju i vrede. Dovršimo sada naše ćaskanje, jer svetlost koja ulazi kroz ove pukotine pokazuje da je dan stigao. A sledeće noći, ukoliko nas ne napusti ova
velika blagodet govora. Moj je red da pričam o svom životu. Neka bude tako. A ti se potrudi da dođeš na ovo isto mesto.